Dakle, ljudi, ne može u životu ništa bez problema. Ako vas zanima kakav problem imamo tokom naše selidbe, ostanite u ovom videu, jer ovo je haos, teški. Znači, šta se dešava? Pa problem je u našoj kuhinji. A šta sa kuhinjom točno? To ću vam sad objasniti. Znači, našli smo nahmitera koji će preuzeti stan, naravno, i dogovorili smo s njim da preuzme sve stvari koje su u stanu, plati nam i to je to. No, međutim, ovi što nam iznajmljuju stan su rekli, a neće moći. Znači, morate izbaciti kuhinju iz kuhinje, iz prostorije gdje je kuhinja, i izbaciti laminat van. Moramo renovirati pod. Zašto? Nemamo blage veze. Ja ću vam pokazati sad kako kuhinja izgleda i sve kako pod izgleda. Nemam živo veze zašto oni to rade i sve. Znači, samo nam nabijaju sad problem i vrijeme i sve oduzimaju, ali eto, naprosto je tako pa tako. Ovo je otprilike naša kuhinja. Ovaj dio ste vjerovatno vidjeli, ove elemente i to malo je kaos. Ovo je znači druga strana. Sad, problem je ovaj laminat. Zašto je baš taj laminat problem? Nemamo blage veze. Zašto nemamo blage veze? Jer ni nama naprosto nije jasno šta se dešava. Znači, ništa. Morat ćemo izvaditi kuhinju van, morat ćemo laminat iščupat i morat će nahmiter stavljati novi laminat. Bila nam je prije nekog vremena gospođa koja je radila nekakvu kontrolu poda, pod nije u redu, navodno. Sad, ako nije u redu, ja očekujem da nama firma koja nam je izdavala stan vrati jedan dio novca za stanarinu, pošto nešto nije bilo u redu. Oni to nisu promijenili dok smo mi bili u stanu, nego mijenjaju sad kad mi selimo. Ok, ajde, neka je. Pitanje je još, rekao mi je nahmiter, danas smo pričali, kaže, njemu su podigli stanarinu. Pa pretpostavljamo da je razlog toga što će mijenjati ovaj vražji laminat. Vjerovatno razlog to što su mu podigli stanarinu. Da. Sutra krećemo sa razmontiravanjem ostatka kuhinje i čupanjem laminata. Ali dobro, tako je. Dogovorili smo se s nahmiterom da ćemo onda doći u 3. mjesecu kad on ulazi u stan, da ćemo mu namontirati laminat i vratiti kuhinju ovako kako je bila, pošto je naprosto kupio takvu i čovjek očekuje logično da kuhinja bude namontirana i sve kako je vidio. Sad, ne znam da li ste se vi sretali s takvim situacijama u Njemačkoj. Ako jeste, slobodno napišite dolje komentar, komentirajte video, pa da skupa vidimo šta je razlog tome, jer ja kažem, ja naprosto ne mogu vjerovati da u cijelom stanu je sve u redu, a samo u kuhinji je kao problem. I ajde, danas isto kad smo micali frižider i rernu, to je šporet i taj dio kuhinje, jedan što je tu na ovom zidu bio, ovako tu, mislili smo da ćemo naći nekakvu, nemam pojma, buđav lebac ili nešto, ali ništa od toga, zidovi čisti, suhi i sve, tako da nemam blage veze. Problem je što mene to naprosto nervira, oduzima mi vrijeme, masno, i ne da nam se, mi gubimo naprosto vrijeme, izgubit ću 2 dana za demontiranje kuhinje koje smo mogli potrošiti na nešto sasvim drugo, prenesti stvari, možda još kod tate ili nešto slično, ali eto, ne može, brate mili, ne može bez gluposti. Već smo bili spremni da ćemo preseliti sve i sad 100 stvari vamo radi, udara i ruši, buši i sve. Ali eto, tak je pa tako. Kratko sam pokazati gdje smo ostatak kuhinje poslali, da vidite gdje se nalazi iza mene. Nažalost je to. Evo, i frižider je ovdje.
bušilice spremne za rušit. Evo, tu je ovaj dio kuhinje, razmontirano sve. Ovdje je kaos, ovdje je rerna, ostaci kuhinje. Šta da vam kažem, nemam blage veze, ali eto. Naprosto, napravili su nam dodatnog posla nepotrebno. I tako, eto, imamo još par dana da iselimo, a mi moramo sad tu rušiti, bušiti i raditi. Uglavnom, sutra rastavimo ostatak kuhinje, izvadimo ju u hodnik i to je to. Eto. Evo i naša ova mala tu pomaže, slaže kuhinju i sve, tak da. Ne znam šta bi vam uopće rekao. Nemam volju više biti u ovom stanu ni ništa. Tako da jedva čekamo da preselimo i da se maknemo više, jer ovo samo živce uzima. Ali dobro, još par dana i u našoj kući smo i onda laganini, pa da.